Doreće, pozdrav svim fanovima. Moram da se izjasnim javno, tražili ste to. Drašku sam dao telefon sinoć da vas snima. Ovaj direktan prenos, kako se to zove već. Gde je počeo da vređa moje fanove. Kao što znate, pala je kuhinja kako je montirao. Video sam vaše poruke i komentare da je neki Hilti ukrao, pa da je tražio kompenzaciju neku da daje taj Hilti, da mu se kola uradi servis neki. Čitao sam sve vaše komentare, jako sam iznenađen, nisam očekivao to. Ne treba davati svakom telefon i kameru. Iz dobre namere, eto, iz dobre namere ispao sam budala. On čovjek nije normalan po meni. Prvo pala mu je kuhinja, što će biti u klipovima kafe, zato su već bili. Drugo, ulazi direktno prenos, on vređa moju publiku. Ja se vama svima izvinjavam, eto. I hvala vam puno, 11.000, nije malo. Ne znam šta bi drugo rekao, jednostavno Draško nije normalan čovjek. On jeste majstor, ali ne znam šta da kažem jednostavno njemu. Nisam očekivao takav udarac. Da on udara na moje fanove, na mene. To je velika katastrofa, znači. Ja se svima izvinjavam, eto, javno, ali stvarno ja to nisam ni planirao, niti želeo. Tako da, volim vas sve, izvinite. Hvala vam na praćenju. Ove, snimat ćemo nove klipove, uskoro sam i u studiju, nova pesma će biti. Ne sam da odam ni jednu reč o te pesme, niti želim. Biće haos novih klipova, koliko hoćete, ali Draško, ja nemam dobru reč da kažem za njega. Majke mi, ja ću da ga polom. Mislim, izvinite što javno govorim ovako. Glupo je, onda ide direktno pretnja, ali nisam stigao, bilo je uživo, videli ste. Ali onda vređa moje fanove. Otvori svoj kanal, pa se ti na tom kanalu radi šta hoćeš, bre. A ne da koristiš moj kanal, čoveče. Ne on, bilo ko. Ja se s vama, svima vama izvinjam, stvarno. Ali Draško će imati posljedice za ovo. Pio. Šta da otpevam? Veliki pozdrav za sve fanove, sve vas volim, ljubim. Da ste mi živi i zdravi.